slavlje. Reče, svima vama. Mi stalno nešto slavimo, da predstavljamo. Jel sna žurka može da počne? Džani? Nije, kod nas je stana žurka, nije. Hvala Boga, ja mislim. Svaki dan neka žurka, to me vjerujem, više mi. Još jedan trebao sam i sa svađom da dođem. On otiže kod nam i drugarice. Zovem decu, gledam, pa tako bi kod vas ne besedio, kada majda sa mnom. Šali, mi treba djema na povrstu. Sad sam sam pa siroče, možda se još ženim večeras, nikad se ne zna. Živjela sloboda! Jel hvataš biti... Samo, nije ljubomorna. Što ne smije dosti? Pa tu je zavodik se osjeća. Ja sam mater čovjek, ja ne znam. Jel hvataš Bidermajer? Hvataš Bidermajer? Ja najmanje dvati Bidermajer, znači to za ono, kako bi dobio sebi za ono loto. A ženi, da li ti svađa misli da ako će svakotu ženiti pa bit će prilike ponovo da dođe? Ili to to? Ne, stvarno, dosta je preterovao. Znači, put treća sreća i dosta. Ženi, ko luđe vozi, ti ili Darko? Ja i ne vozim, isto ja. Zašto ne vozi, da sam ja, da ne kažem, bio lud kao Darko, ali sam isto volio da vozim brzo i isto sam pravio grešku, nisam ko on, hvala vam, on je hvala dragom Bogu ostao živ. I vidio se, reka nije za mene volan i imam stvarno kuma koji me vozi i tu ljudi ili burazeri ili sinovi. Mislim, ja dovezem auto, do, recimo, kao dođem sa sađom, dođem do terminala do auto. I ja samo gledam, gospodin, ključe vaš i ne vozi sad. Džani, kod vas na Slaviju pevači su zadali ozbiljan domaći zadatak kad je provod u pitanju. Pisalo se i pričalo danima, e sad kako je... Bilo lepo, najiskreni, baš mi je drago zbog toga. Ja gdje odio se, ono, volim da se lepo opustim, znaš, ono, gdje ne volim, ne odim. Ne ide, brate, mislim, bez obzira koliko kolega mene, neki, evo, koji su mi dragi, neki nije, da mi nisu dragi, ja ne mogu, i na svako mjesto da odem, ali tu da odem, volim lepo da se provedim. To će biti izuvanja. Ha? Izuvanja. Ja, pocipane mi čarape, ovaj. Nije Džani da se ingrica. Da nam neka više te priče, brate, više ovaj radio, pa i meni ovo što je bilo za poslu, ova situacija, ona, kao ja sam nagovorio sina, evo javno kažem pred svima, da Bog da se mojoj deci, mojoj porodici desilo najgore, ako sam pomislio nešto loše u tim ljudima i tamo iz Bosne, ali šta ću ja, narod je takav, ljubomori na mene, brate, pusti mi tu ovu priču, stvarno mi krivo, jer ja u Bosnu najviše volim i da pevam. Ja, kada je vrata, kada je sranio, sada kada je. A što se dobio? A vrat je tamo nešto, kao moj sin objavio nešto, a to nije tačno, ja sam rekao, kada bi to moje maslo, ja sam to uradio, znači, još jedan put, da Bog da se u mojoj porodici sve to desilo i mojim najbližima, ako sam pomislio da na, na takve neke stvari, to je, zara je narod više. Hvala, dobro, idemo, petrije teme. Džani, hajde, baš petrije teme, lijepo da anegdota sa Darko Vlasićem i putovali su zajedno i imali sve. Imali su mnogo nemojnih noći, pa imali smo ranije, neću da imenim, mislim taj roj, taj lokal, nešto kako se zove, zove smo ga štala, jer kažem moja zadnja, šta ćeš u to štalo, ali mislim... Jel je oci, kađani! Mislim, a smo mi nekako vodili, tu da ostanemo do, ono, bukvali, ono, svi psima se zbani, tu dođe, dođe policija, tu svi pijemo, nemoj da li po baktu svi, ono, ono, zezanje i tako. A reci nam, evo, Sandra Afrika, bi ste malo sukovo, ne, ipak rekla da... No, dobro, Sandra... Da si dobro došao kod jedne jahte, ćeš da ti... Sandra, jedan bolju jahtu, Sandre... Neka je živi, zdrava, sve najbolje želim u životu, samo neka me ostaje, navjeruješ da je to ništa, znači nikad sam ništa, što šta vas u ženu je izjavio, ti ću izjaviti, ja bih te volim, ne poštem što se radi, sve najbolje ostaje. Tako, kako je da presuda pije, kako su tako sam pa tebi? Ako sam ja presuda. Nikomu ne vjeruje. Niko ne naravio. Dobro, danas smo, da, danas smo se oprošteni. A šta ćeš ti popiti? Ja se kockam, pošto je malo šećer srza i onda pivo, ja koja sam najviše volio da pijem pivo u životu, e sad se malo, doktor, sad kad se bio imao probanje creva, kad se vratio s odmora, bio 5 dana u bolnici, šećer mi je baš skočio, malo bio veliki, i pita me doktor, mi piješ Coca-Cola, a ono sam happy ko ne pije Coca-Cola, kao nešto kad zirno, ma jo, kao nešto, kao šta piješ, znaš, ja sad kem, pa pijem samo pivo, pivo piješ, a koliko piva ti popiješ? Ja sam kad bi mu rekao pijem 50 piva, on bi mi rekao nisam normalno, kao znaš što treba, jedno pivo je zdravo, kao čaša vina, ja kem pijem 2 paketa svaki dan, a ovo porazio, i onda kao, lagano vince ili mali viski, ono da pomešam se vodom. A dobro, samo nam je lepo.
samo što je najgore po ovom mišeću. Sada sad je pojde nešto zlatko. Dobro. Ništa opet pijemo. Ne, ne, kako bi ne pišlo. I malo sam i tako sam. Sredio si se. Uvao sam se što bi. Trenirate? Ha? Jel trenirate? Da, tako već imam već. Treba se imam. Koliko sam sad imao? 28. Vreme za trenir. Do 3. Hvala. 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 Pomiljujem.